Isso, mas vale. Ja sam našao oglas u vašim novinama. Prodajem devojačke grudi preko noći. Pa da vam kažem, ja svoje grudi ne prodajem, ali prodajem preparate za djevojačke grudi. Aha, ja imam devojku, znate. Da. A ona opet nema onakve kakve bih ja voleo da ima. Pa šta da uradimo s tim? Mislim, kako to, je to nešto što se maže ili što se pije ili što se trlja ili što se lepi? To se ništa ne lijepi, to je prirodan preparat. Dobro. Koji se maže nakon 6 dana su djevojačke grudi, imamo veliki uspjeh. Samo ne biste to mogli dobiti iduće nedelje, nego samo one. Halo? Da, da. Dobro, meni za iduću ne treba, mi smo planirali nešto za 3 nedelje da radimo, pa treba, tako da još jedno 2 nedelje nema problema. Koji broj tih grudi vi imate? Jako imam. Jel imate jako? Jako imate? Nisam razumeo šta kažete. Vama treba za vašu djevojku, a ne za mene. Pa naravno, šta ćete mi za vas, mi ne treba, ne znam, možda vi... Moje su grudi savršene. Savršene? Kažete mi kakve su grudi vaše cure? Nesavršene. Koji broj? Kažete mi kakve su grudi vaše cure? Nesavršene. Koji broj? Broj, kako se kaže, to je 0,3, recimo 0,4, tako nešto. A 2,3, nego svoj tron, to su male grudi. To su male, nije ni jedan, nego 0,3. Trojka. Nije to trojka, boga mi. To je 0,3. 0,3, pa da. To znači da nema ništa. Ima. A šta ima? Ima 2 rupe tu. Molim? Udubljenja 2, znate. 2 udubljenja? Jeste. A ima li grudi uopšte? Imala je, ali ne znam šta bi s njima. Kad smo se upoznali, to je bilo sve u redu, znate. Da? I odjednom ona nešto, kaže, odo ja, kaže nešto da to se presvučem, ovo, ono, pojavi se ona i nema. Šta bi, ja ne znam. Izgleda da sam obmanut. E pa da vam kažem nešto, slušajte. Izvolite. Na kako liče njene grudi, jesu li to normalne ženske grudi, je ona ravna? Ona nije ravna. Nego? Ona je ulubljena. Kako da vam objasnim? A bradavice učene. Pa između ostalog i one. A i ovo okolo, isto, sve unutra.